Najniža temperatura kreće se od 0 do 4, a najviše od 5 do 8 stepeni. Danas će u Srbiji biti pretežno oblačno, ponegde sa slabom kišom, na planinama snegom, a ujutro i uveče će slabog snega ponegde biti i u nižim predelima. Vetar će biti slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura kreće se od 0 do 4, najviše od 5 do 8 stepeni, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. U Beogradu će biti pretežno oblačno, povremeno sa kratkotrajnom slabom kišom. Ujutru i uveče u višim delovima grada očekuje se slab sneg. Vetar će biti slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura iznosit će 2, najviša 7 stepeni. U petak će biti promenljivo oblačno i uglavnom suvo, ponegde sa kratkotrajnom kišom i snegom. Od subote do ponedeljka bit će oblačno i hladno, povremeno sa kišom. Noću i ujutru sneg će ponegde pasti i u nižim predelima. Od utorka nas očekuje malo toplije, uglavnom suvo vreme.